Ima 29 godina, definitivno ima prednost u iskustvu što se tiče životnog iskustva, ali što se borba, tiče ja? Da, ovo je prva profesionalna borba i ovde nemojte misliti da to što je stariji može predstavljati nešto veliko iskustvo. Neko uđe sa previše emocije. Evo sad ovde vidimo jedan dobar zadnji desni Ugrenovića. Ima Šofran, inače radi odlično parterne tehnike, nešto relativno slično što smo videli u prethodnom meču, tako da svakako taktika ide ka tome da čoveka povede u svoju zonu i da ga tu potopi, što se kaže. Ugrenović, koji je više stand-up borac. Ali 19-godišnjak, je li? Da, ono koji sigurno ima silan prostor za napredak. Svakako. Evo vidimo još jedan zadnji desni, sada Šofran udara jedan unutrašnji low kick. I dalje Ugrenović pokušava tim serijama da drži protivnika na distanci i prosto tu ostvari određenu prednost ili možda dođe do... Ovde vidimo jednu dobru kombinaciju, prednji zadnji low kick. Radi vrlo jednostavno, ali vrlo efektno za sada Ugrenović. I ono što većina ljudi koji vole, a ne poznaju dovoljno borilačke sportove, jako pocenjuju low kick udarce koji u stvari protivnika nemilice troše. To su jezivi udarci. Svako ko se bavio borilačkim sportom, udaračkim ili MMA, svako ko je jednom primio low kick zna šta je to. Naravno da ovi momci vremenom očvrsnu, naravno da neko jednostavnije podnese taj low kick, ali svakako da je to udarac koji remeti isto kao i prednji direkt. Evo vidimo sada taj prednji direkt koji konstantno remeti fokus protivniku, a o udarcima nogu neću ne da govorim koliko su jaki, koliko mogu štete da nose. Evo ono što sam rekao sada, Ivan Šofran prevodi, to sada je, pokušava da. Sada je uhvatio, ovo je jedna jako nezgodna situacija kada spakuje ruku na ovaj način, zato što čovjek ostaje praktično nebranjen sa te strane. Znači on levom rukom drži i zapakovan njegovu ruku, a desnom rukom može sve vreme da ga udara. Međutim, vrlo brzo je Ugrenović izvukao tu ruku, ali sada Šofran nastavlja da kontroliše borbu. Ono što je ovde potrebno da Ugrenović uradi da bi izašao jeste da odveže svoje noge i da pokuša da izvuče kukove sa strane, jer jedino je to šansa da bilo šta uradi. U zatvorenom gardu, kako se ovo zove, on gotovo da nema nikakve šanse da radi. Kada bi Ivan Šofran samo ostaje ovde gori i ne bi radio ništa, to bi opet za njega predstavljalo određenu prednost, ali on naravno neće samo stajati. On sve vreme dobro kontroliše, izlači ruke, udara, sada se podigao na noge. Kada se podiže na noge, što možete često da vidite u ovim situacijama, to je da bi mogao da zada jači udarac, ali da bi imao više šanse da kontroliše tu poziciju ukoliko neko ima pokretne kukove, da može da ga stigne i tako dalje. Ovde i dalje vidimo da Ugrenović drži Šofran u zatvorenom gardu, što je velika greška, jer kao što sam rekao, sve da Šofran ne radi previše, sve i da nije aktivan, a aktivan je veoma, to bi predstavljalo prednost za Šofrana. Svakako da mora da razveže noge i da što pre pokuša da ustane gore. Da li će tome uspeti, to ćemo videti. Nije samo do njega, nego i do toga da... Protivnik dozvoljava ili ne, jel? Tako je, da. Ovde Šofran ima fantastičnu kontrolu, ali kažem, Šofran je inače odličan poznavalac partnernih tehnika, tako da sigurno... Evo sad vidimo jednu ozbiljnu seriju udaraca. Ugrenović pokušava da plasira određenu polugu na nozi Šofrana, međutim... Šofran, kao što sam rekao, dobro radi ovaj segment, tako da njemu neće biti problem da izvuče. Ovde je pokušao, da, nema, izvukao se, sada je prošao gard, sada je još teže, znači sada je došao na stranu, odnosno side svog protivnika, koji je možda i najbolja pozicija koju neko može da dobije ko radi ovakve tehnike, odnosno ko radi ground and pound i kome je to odličan, ko voli uopšte taj segment i kome je to zona. Sad ćemo videti ovde u svakom trenutku može da uđe u takozvani full mount poziciju, odnosno kad prekorači skroz, evo upravo je to Šofran je uradio. E, sada je ovo jako, jako nezgodna pozicija gde vrlo lako može doći do sudijskog prekida. Vrlo brzo se Ugrenović okrenuo, ali i kada se okrenete zapadate u još goru poziciju jer ste praktično dali leđe svom protivniku. Sada je skoro nemoguće braniti se, jel? E, iz ove pozicije gotovo da nema apsolutno nikakve šanse osim da izađe. I to je pitanje da li... Ne.
Ono previše je bilo čistih udaraca, iako to nisu udarci koji su možda njemu naneli neku veliku štetu, ali kada to sudija posmatra, ovoliko nebranjenih udaraca i ovakva pozicija, jednostavno sudiju moraju da navedu na to da prekine meč. I ovo je prva pobjeda za Šofrana. Kažem, on je to veoma emotivno doživeo. Jedan momak koji je veliki borac i veliki emotivac. Čućemo njegove utiske i... Hvala publici što je došlo da nas podrži sve ovdje. Evo Šole! Hvala organizaciji koja nam je dala šansu da pokažemo šta znamo. Zahvaljujem se mom MMA klubu Budva, koji je od početka sa mnom. Želim također da se zahvalim Ahila i Borilačkoj akademiji koja mi je vas da pomogla. Vas je tu da me podrži, da mi pomogne. Zahvaljujem se mome protivniku na vrhunskoj partiji. Odlično sve što smo radili, ja sam zadovoljan. Izvinjavam se, malo sam poran. Još jednu stvar i možemo da nastavimo. Samo želim da se zahvalim i ovu pobjedu želim da posvetim ovom bratu koji je cijel život uz mene, koji me vas da podržava, koji je tu moja leca, koja je bila moja sve. Evo, Šofran je veliki motivac. Hvala Milane. Hvala. Hvala vam svima. Hvala svima što ste došli da gledate i svim mojim drugarima i prijateljima iz Kraljeva koji su došli. Želim da se zahvalim mom borcu Ivanu. Jak je, stariji je dosta od mene, ali nebitno. Borili smo se, lepo ispalo i to je to. Hvala svima što ste došli da gledate.